Žetva suncokreta u Sremu zvanično je započeta pre 10 dana, međutim, zbog padavina koje smo imali, skidanje suncokreta je prekinuto. Da li je u Sremu nastavljena žetva i kakve prinose sremski ratari očekuju, reći će nam naš kolega Aleksandar Krkogabić, koji nam se ovoga jutra javlja iz Sremske Mitrovice. Aleksandre, ti se baviš ovom temu ovoga jutra. Da li je žetva suncokreta nastavljena? Tako je, evo nas ponovo iz Sremske Mitrovice. Pozdrav, dobro jutro iz Srema. Pre otprilike 10 dana i zvanično intenzivnije je krenula žetva suncokreta ovde kod nas u Sremu. Međutim, kao što ste rekli, ona nije nešto preterano dugo trajala. Krenule su kiše, padavine, dosta litara kiše je palo i žetva je prekinuta. Do tada, po rečima stručnjaka, ali i proizvođača, procenjuju da je prosječan prinos ostvaren od tonu i po do 3 tone po hektaru. Evo sada, ne znam, nakon skoro nedelju dana, konačno su se ostvarili idealni, da kažem, uslovi za ponovno vraćanje kombajna u useve i za nastavak žetve. Ono što je interesantno i specifično za ovu sezonu kada je u pitanju suncokret, to je da uglavnom je suncokret bila ta kultura koja je vadila sezonu one paorima, zato što je biljka koja je najotpornija na sušu, to je već mnogima dobro poznato. Međutim, ove sezone nismo imali sušu, nego specifičnu pojavu u julu mesecu, tačnije 19. jula, ili superćelijska oluja koja je pokosila mnoge useve, uništila mnoge useve u Sremu, pa čak i u Srbiji, i tako da su prinosi naših ratara prepolovljeni. Da čujemo sada od našeg sagovornika u nastavku kakva je trenutno situacija. Rekli smo danas i zvanično se nastavlja žetva. Da li će se ipak ostvariti veći prinosi i kakva je situacija na terenu? Reći će nam naš drugi gost ovoga jutra što se tiče Sremske Mitrovice. U pitanju je Milan Milić iz Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica. Pa evo, da li danas i zvanično ratari nastavljaju žetvu suncokreta i da kažemo da li se ipak može očekivati nešto malo veći prinos? Evo, ako prvo da poželim dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, nastavlja se ponovo žetva suncokreta. Nažalost, ta žetva suncokreta je krenula ranije ove godine nego što smo očekivali. Imali smo te, kao što ste ispomenuli, vremenske neprilike kod nas ovde u Sremu. Bilo je dosta poleganja suncokreta i naši poljoprivredni proizvođači morali su da spašavaju šta se spasiti može, tako da su ušli ranije u svoje njive. Tu je bila neki prinos od nekih 300 do 400 kg samo po hektaru. Međutim, evo, nastavila se žetva i mogu vam reći da su sada neki podaci koje mi dobijamo sa terena otprilike neke 3,5 tone prinosa po hektaru. Znači, da kažemo, za pola tona više nego na početku, što sam ja rekao, što je dobro, nije loše za nastavak. Reklo bi se da ove sezone nikad teže skidanje suncokreta. Tako je, nikad teže skidanje suncokreta. Naši poljoprivredni proizvođači su se dosta napatili sa tim, pogotovo sad kažem sa tim kulturama koje su bile polegle. Morali su da primenjuju raznorazne agrotehničke mere kako bi svoje useve bar koliko toliko skinuli sa svojih parcela. Zbog čega? Zato što neki poljoprivredni proizvođači koji su ostavili suncokret i starupirali na svojim parcelama imaće narednih godina velikih problema, pošto će se suncokret ponašati kao korov u narednim godinama, tako da eto, poljoprivredni proizvođači su se trudili baš da do toga ne bi došlo, da ne bi trošili više hemije sledećih godina. Pokušali su da skinu što više sa svojih parcela. Da, nekako ove sezone što se tiče celokupne poljoprivrede sve nešto kasnilo i došlo kasnije, pa evo samim tim i ta žetva je malo kasnila, što znači da će nešto malo duže i trajati. Pa evo, da vam samo kažem da ovih nekih nedeljak dana što smo imali, što je iza nas, ove jake vrućine koje su nas potrefile, će, Boga mi, skratiti to vreme do žetve. Tako da svi smo se nadali da će žetva malo kasniti, da će zrna doći u tu fazu nalivanja i da će naliti dobro.
Međutim, eto, nažalost, vreme ove godine nam ne ide na ruku nama, poljoprivrednicima, poljoprivrednim proizvođačima, tako da evo, već očekujemo sledeće nedelje početak žetve i soje. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Eto, čuli ste, vreme nikako ove sezone ne ide na ruku paora. Početak žetve soje, ali ja ću dodati da uskoro za nekih desetak dana do dve nedelje se očekuje i početak žetve kukuruza, koji je bukvalno upravo zbog ovih vrućina koji naš sagovornik spomenuo, bukvalno požuteo za tih sedam dana, brzo sazreo, tako da se vrlo uskoro očekuje i početak žetve kukuruza. Eto, toliko od mene za ovo moje drugo javljanje od jutros kada je u pitanju ova ratarska tema. Vraćamo se sada u studiju. Da, puno posla ima u Sremu, vredni ratari, dakle, vredno rade. E sad, nadamo se da će takvi biti i prinosi. Da.